ga, evo ga, još sam me sramotao. Što ti bre glupo? Bila si u vezi sa njima, sad ti glupo, a? Dobro, majko, bili smo u vezi. Dva dana. Molim? Dva dana si bila sa njima i ostala si da... Pa nije nešto što ti se on nije javljao, znaš? Dobro, ne viđi, sve se čuješ. Blam. Blam. Nego šta nego blam? Dva dana si bila sa njima i se zašila u krevet. Ja sam te tako vaspitala. Ja sam te tako vaspitala, pitam. Pa nisi. Pa nis. Nis. Pa očigledno jesam, čim radiš takve stvari. O, gospode bolje, šmirblu da sam rodila. Dobro, majko, ne drago, čeka me dečko na polju. Dečko čeka, pa nije ti neki dečko, pa šta ko čeka, neka čeka pička mu materni, ja sam njega čekala, nemam sad, 3 sata sam ga čekala, ovdje pa nikom ništa. A gledaj ga što izgleda nešto smotano, kao neka budala, tačno se gluve butkice, kako mu velike, debeo, debeo, ajde, ajde, pozovi ga. O, čuo, nemoj da mi praviš neke neprijatne scene, jel jasno? E, nemoj me nerviraš, nemoj ti meni, jel jasno, ti ja sam ti majka, znaš, što bi ti sad lupila šamačan se. Sam da nisi truna. Ajde, zove ga. Miloše? Miško! Lepo se ponaši. Ti? Da ćutiš dok ja zavadim red. Samo mi još ovo trebalo, majko, da ga kute povedoh. Dobar dan. Ćao, Miloše. Baš mi drago što smo se našli. Majko! Miči mi tu ruku. Vidjet ćemo da li si zaslužio da ti ja pružim ruku. Vidjet ćemo. Mama. Šta mama? Jel vidiš što si mi uvalio čerku, deluks seljačino? Žutljina. Kad sam rekao da se vidimo, mislio sam bez dodatne smetnje. Izvini mi što, ali ja stvarno nisam tela. Molim, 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 molim. Ja smetnja, ja. Majko. Obuzdaj se. Ja da se obuzdam, a ona ništa rekla da sam ja smetnja pička, ali ti materina i tebi i tebi. Gde si našao u Boraniju, bre? O, gospode, neću se smiriti, neću se obuzdam, boli me ovo. I ti podržavaš njega, ne podržavaš mene. Sram te bilo tupeta. Okej, Miloše, kako si? Evo, nije loše. Ti? I ja sam dobro, osjećao sam se nekako drugačije. Kako drugačije? Pa kao da sam u drugom stanju. Gospode. Dobro, što ćemo da radimo? Jel ću da me ženiš? Čekaj bre, ženska glava, prvo ja da ga ispitam, pa tek onda ću pričamo mi za udaju. Ima vreme, ima vreme. Ja neću da se ženim, bre. Molim? Šta si rekao? Šta je rekao? Nisam dobro čuo, to ti rekao da neću se ženim? Ne znam šta je rekao. Gospode Bože, šta si rekao, bre? Jeste vi drogirani ili pijani? Neću, bre, da se ženim. A kako neću da se ženiš? Zašto nećeš? Kako nećeš? Da, Miloše, šta ti ovo znači? Da, Miloše, šta znači ovo? Praviš decu, sad kad treba se ženiš, nećeš, a? E pa to je tako, kod god se ne može. A dobro, a šta meni fali? Meni fali nešto? Pa fali. Šta meni fali? A šta njoj fali, molit ću lepo? Stvarno, šta? Pa ne sviđa mi se nije moj tip deti koji je mrsna i ružna. Miloše, pa kako božeš tako? Žaklina, smiri se, e sad ću te ubijem, vala. Ubiću se. Zašto ti praviš decu ako ti ne odgovara? Zašto praviš, pitam? Ali tete godcu, slušajte me. Čut! Ja prema vam imam veliko poštovanje, slušajte me, hoću da kažem... U, čut je bre kad ti kaže da ćeš da slušam vaše izmišljotine laže, ako te ne reče, izmiša. U stvari, ajde kaži mi da čujem tu tvoju maštu. Pa... Oprostite, oprostite. Ajde bre, Žaklina, prekini da sliniš više. Aj priči. Zapravo, ona je mene nahvatala i iskoristila. Šta? Ju, kako laže! Žaklina, što sere tovaj? Ne serem ja ništa. Ne mogu da verujem, hoću da ti baci krivicu na mene. Jel sam ti rekla da paziš s kim se smucaš? Jel sam ti rekla? Ali to je istina. Uću ti! Hoćeš da kažeš da je moja ćerka nekakvi manijak? To nije nego dođe, kaže mi išaj ne popi jednu piće, drugu piće, treću piće, četvrtu piće. I ja sam naravno napio. A od uvek sam znao da joj se sviđa. Pa šta? Žaklina, jel to istina? Pa istine. Pa istine zapravo. Ali ja ga ništa nisam terala silom. Sve je on to sam. Ja sam to što on popio. To me boli ugo. A ti misliš ja sam znao o čemu se radi s 2 promila u krvi, a? Malim bre, ti 2 promila. Ti je vrlo popio 2 čašice, više si komirao. Od 2 čašice se napio? E šonjo, pa gde ti da mi budeš sad baš? Ma kakvi crni zajed bre, beš te bre od mene likuše. Kako nećeš, oćeš, oćeš, ili zemlji tvoj za ovo? Jok. Kako bre, ne znam. Odmiramo da im kažemo, pali kola.
Ljuču Brinu što se priča, očito dete odmah da se abortira. Molim?